Alo? Zemo. Šta što mi nisi kazao be čoveče kako je šta je? Ali goni be u pičku mater. Kako be goni be da čoveče, znaš ti šta je to be? Ti znaš šta je radio onaj gradonačelnik iz ovoga iz Krivogaštane, si čuo ti za to? Šta je uradio? Pa isto tako tražio mitove, zašto nisi kazao nekom iz partije gore, pa sigurno bi ti Zoki pomogao be čoveče bože. Kazao sam lično ministeru čovjek. Koje me? Oliver? I šta ti kaže Oliver? Ništa. Čuti, a? Da se to vednaš da mi go kažiš. Ja I? doduše ono što je, bilo je prošlo jedno 10 dana na sastanak kad su mi kazali da nisam primljen u Lagane. Ja sam upisao poruku. Tako. Nekako, A kako je bilo to, šta su ti tražili oni? a da, Munirov mi se javi. Dobro, Ja kući bija. dobro, Gdje si, brat, rekao, evo kući sedim. dobro, Ja sam već kod Ahmad s Murizom, mislim kola. dobro. Dođi već, ja odem dolju, palim kola. Taka i taka stvar, kaže, uslov u partiju je gore 6.000 evra. Usluga, znači, oni ti kazali da partija traži 6.000 eura. Da, uslov u partiju je 6.000 evra. 6.000 eura, znači partija naša SDS traži 6.000 evra za ti da se primiš u posao. Dobro. Da, I to ti je kazao Munirov sin, Munira Kološinca sin. da, rekao, ja nemam para, maknite me sa spiska. To je bilo. A uslov je bio da daš 6.000 eura za ti da vidiš gore, jel? A ko ti je tražio od Da, brat, onda da istresem patike. Munirov ona, jel? Da, Ado. Bravo. posle sutra dan, beše subota, Mhm. Munir i Bilal u prilep. Tako? Kazao ti, kaže, Ado, sve šta treba. Znači, i Munir ti je kazao i Bilal Karišik. Da. Bravo, znači bravo, lele, ovo da zna premijer. Lele. To, šta da moram. Što nisi be kazao be, boli, pisao si poruku be. Trčali smo, zaštali smo, radili be, brat, za da nas oni sad sedu tamo be, brate. Zašto be nisi kazao? Nek se na mestu, nek se na Zašto be nisi kazao be, čoveče? Ja ministera sam 10 put znao onda je šćeo, zvao da je šćeo, da pušti. Ama Olivere, nije Oliver kriv, njima je dato bilo dolje, oni, kako kažu, trebalo je spisak od opštinske. Pa spisak, ja sam bio prvi na spisakama, ko jebe spisak? I mjesto tebe ko je ušao? Ušao najviši Vomarovac, Saša Muja, sin iz Ropotova, Bilal i Munir 6.000 mu lapnuli i ušao. Saša Muja? Da. Bravo. Znači, bravo. Dobro boli, dobro, i kad će da dolazi za Skoplje? Ja kad ću da dolazim, ja? Da. Pa ne znam, treba ovih dana da dođem. Stavili smo me predsjednik na ogranak u Bošnjačku partiju. Tako. Čuo sam nekad i za srećom, brate. Hvala, zdravi. Ne znam, ja o mene danas kad mi pričaše mene kod da me poli, znaš kako me poli voda, rekao, tebi ja sam bio siguran da ćeš ti da uđeš na posao, brate. Siguran. To je, brate. Ja kako mi je krivo iz partije što je volim da bežim pored nekih ljudi. Nema, to je. A prvo neđe što dolaza me zaje vamo i da mi sve što mu kaže. Ni lično premijeru da kažeš, brate. Lično njemu, brate. On će te saslušat. I to samo poruku samo pisao more, čita sve. I niti je vratio? Vratio mi je na poruku. Šta ti je rekao bio? Ali beše ono oko referenduma tako. Aha. Će se sredi sve posle referenduma i to mi je vratio. Da znaš da će se sredi, brate. I njemu je dokasalo do glave mu je više. Sigurno mi da će se sredi. Znači on ne zna gdje mu je glava, on ne može sam. I oko njega ima ljudi neki što ne valjaju i on da ti kažem da će da te ostavi na cedilu, šanse nema. Ja sam mu potražio neke stvari, čovjek je i izašao mi u susret odmah, znači. Vraća u 2 sata navečer, vraća poruku, alo, premijereve. Meni je u 4 izutra poruku. U 4 izutra, pazi, u 4 izutra, on što je, znači, zna čovjek kako ima i kad ima i kako se nema, ne ova... Ne mogu da kažem, i Oliver Spasovski, kad broj sam mu zazvonio, javio se čovjek. Nema, to su drugi ljudi. Zoran Zajev, Oliver Spasovski, oni su drugi ljudi. Ovo je sve, brate, ova... Znaš šta mene je bilo krivo? Išli su preko Duvi dečki sa 5 krivičnija prijava, oni su uhvatili mene sa kemom što sam se pobio, Brat, to je sad zdravlje, to si treba u partiju gore da kažeš.
gore da odeš, da kažeš da ti traži, drugo bi se završilo posao. Ma to je sad. Bože moj. Šta, mene mi je krivo. Krivo mi je, Bogom, sad će da imam konkurs neki, sad u februar drugi, ne znam kako volim, da ti mogu da ti pomognem da dođeš gore, da sednemo da ti pomognem. I lično dozgo, a slično će ti pomaj ovi gore. Sigurno te neće ostaviti na cedilu. Da znaš. Će razgovaramo. Tako, brate. Ajde, brate, vidimo. Hajde, selam, hvala ti, brate. Hajde, čao.